Predstava je gotova i ovaj dan srušen je. Neuspeh smatram za poraz, a on u meni duboko ostaje. Po tamnom platnu zavese lutaju osjećanja, u mraku sale dave se i postaju sećanja. Na tebi je da me izlečiš i napuniš ljušturu praznu za sledeći nastup, za sledeću kaznu. Dok pijan nosi ti cveće i stepenicama ka sobi bauljam, nadam se da ujutru neće u štampi pisati da pozornicu ulogom žuljam.